Dok Tarzan ima, ovo je vrisak radosti. Znači, toliko sam ispunjen emocijom radosti i veselja, da ovaj, jednostavno ovaj vrisak sam malo modifikuo. Tarzan je bio, imao ono ja sam tako da, i onda zvizdem, no da mi nekad i ne uspe. Eto, neće, su vam mi usta. E, dragi drugari, dragi drugarke, dragi momcovi, drage devojčete, svemir se neprestano kreće, neprestano poboljšava na dobrobiti. Kao što sam pominjao u nekoliko videa i opisao nekoliko tekstova, svemir, Big Bang nije jedan i jedini. Big Bangova ima koliko hoćete. Znači, šta je Big Bang? Big Bang je prethodno sunce, koje je izgubilo svoje gorivo, pa je postao neutronska zvezda, pa je postao pulsar, pa je onda postao crna rupa. I sad ono svojom energijom, crna rupa svojom energijom privlači sve. I tako ima takav snažan stisak da ne pušta to što vreme i događaje i dešavanja i predmete i stvari, ona ne pušta na ovaj da nastave svoj putanju, već ih uvlači u sebe i vremenom ta ova energija se sažima i postaje energija vibracije tečna plazma. I ta tečna plazma se neprestano komeša od tih energija i vibracija i dođe do Big Banga. Znači, i posle nastane novi svemir. Znači, svemira ima koliko voliš, koliko želiš, tako da, i neprestano se kreće u razvoj. U razvoj. Razvoj ide u napred, ne u nazad, ne stoji. Netkratko u mestu i svemir se stalno kreće, i stalno je kreativan razlog njegovog kretanja. Znači, svemir, rekao sam i to, svemir nema sopstvenu energiju, nego energija je razasuta po životinjama, po bitkama, po ljudima, po marsovcima, po svemircima. I kako oni seju, koju oni energiju isijavaju i vibraciju, tako će mi biti. Znači, a Isuse reči za taj zakon setve i žetve ne poteži mač, jer ko potegne mač od mača i gine, i ko je prvi bit će posljednji, i šta sam vam još navio? I ko ima daće mu se, ko nema oduzeće mu se i ono što ima. Znači, to je taj zakon energije i vibracije koji je stalno u pokretu. Svemir ne trpi stajanje u mestu, nego se non stop razvija u boljitak. I naravno, ko nije razvojem svesti spreman za taj boljitak, on stane na jednom određenom nivou i svemir ga smrvi ili namesti se neko dešavanje koje što stoji u mestu ili se vraća nazad ili isijava negativnu energiju, on mora, rekao sam i to u videu krug, mora
po tom kruženju energije i rekao sam to i putanje, u videu putanje i putić videu, gde svaka isijana energija ima kružnicu. I mesec ima kružnicu, i sunce ima kružnicu, i zemlja ima kružnicu, planeta i kometa, i kako je ta zaustavljen razvoj kod toga što obitava na jednom te istom nivou ceo život, bez da promeni mišljenje, bez da se preobrazi. Znači, šta je preobraženje? Samo promena, ništa mistično, ništa specijalno. Samo je preobraženje promena, stalna promena na bolji i ka boljem, stalna promena mišljenja, stalna promena činjenja dela, stalna promena reči, izricanje reči na bolje, na lepše, na ugodnije, na ljubaznije, na pristojnije, na učitivije. I to je taj razvoj. I koliko se ne preobražava, on biva, kao što je rekao, dešava se i podesi se dešavanje, najpreciznije dešavanje, da on biva vraćen, posle ovog života biva vraćen na isti nivo, da bi naučio razloge napretka i kako se taj napredak stvara i čini. I biva vraćen na onaj kolosik radosti, sreće i blagostanja, koji važi u svim svemirima i u celim svemirima. Znači, dragi drugaru, draga drugarko, drago momče, drago devoče, možeš ti to lako i prelako, da stalno budeš u kretanju, ka napred, ka boljem, da stvaraš ugodnije dešavanje, ugodnije osjećanje, uživalački način života. Znači, možeš ti to prelakuje. Nestaj, nego idi i samo u boljitak, samo u boljitak, samo u boljitak, samo se preobražavaj u boljitak, u boljitak, u boljitak. I preuzmi odgovornost za svoj boljitak, preobražavajući se, budi ono što kažu ovi novovremeni life coachi, životni treneri, budite bolja verzija od juče, danas, a sutra budite bolja verzija od danas. Znači, to je razvoj dobitka i preuzimanje odgovornosti za svoju uživalačku strast i blagostanje. Znači, hvala vrlo na plaćanju, čitanju, slušanju, praćanju, čitanju, slušanju, gledanju. Dragi drugaru i draga drugarko, drago momče, devojče, znači, vidimo se, svako dobro.